Polemike oko filma Quo Vadis Aida ne prestaju. Rediteljka Jasmila Žbanić tvrdi da film ne može da se emituje na RTS-u jer to ne dozvoljava predsednik Srbije. Javni servis demantuje njene tvrdnje uz poruku da ni rediteljka, ni predsednik Vučić ne odlučuju šta će i kada će biti emitovano. I sad pitanje je da li je film koji govori o zločinima Srba u Srebrenici uopšte i mesto na RTS-u? Moj gost ovoga jutra je Dragoslav Bokan, on je reditelj i dobro jutro i dobrodošli. I putem video linka nam se uključuje Balša Božović, on je predsednik izvršnog odbora Akademije za razvoj demokratije. Javlja nam se iz Novog Sada. Balša, dobro jutro i hvala i vama što se uključujete u Uranak. I moram samo da napomenem da smo želeli da čujemo i da smo zvali rediteljku filma Quo Vadis Aida. Da li su uz pitanje, naravno koje bismo postavili, da li su uputili zvaničan zahtev RTS-u za emitovanje i tek pre sat vremena poslala je poruku mojoj koleginici da je na snimanju u Zagrebu i da ne može da se uključi u naš program na ovu temu. I povodom spekulacija da je RTS odbio emitovanje filma Quo Vadis Aida, javni servis se oglasio saopštenjem u kojem piše... Evo, ja ću vam pročitati. O tome da li će film Quo Vadis Aida biti emitovan na medijskom javnom servisu Srbije ne odlučuju ni njegova rediteljka Jasmila Žbanić, ni predsednik Srbije Aleksandar Vučić. To juče saopštava RTS, reagujući na tvrdnje rediteljke da film ne može da se emituje bez odobrenja predsednika. Film nije prikazan ni u srpskim bioskopima. Mogli su da ga vide samo u Novom Pazaru i u Novom Sadu. Jel treba, vi ste gledali film Quo Vadis Aida? Da, gledao sam. Jel to film koji treba da vidi Srbija? Pa problem sa ovakvim temama je u tome što kada kritikujete nešto što je sa suprotne strane i nešto što je upućeno protiv vas, vašeg naroda i one paradigme u koju vi verujete, onda odmah izgleda kao da je to utuk na utuk. Ja zaista razlikujem recimo njen odličan film Na putu, sa fenomenalnom Zrinkom Cvitešić i sa Leonom Lučevom, koji je jedan od onih filmova koji bi trebao da se prikazuje u Srbiji, zato što je filmsko delo, zato što je vredno i zato što se bavi jednom vrlo neobičnom temom sudara verske i sekularne kulture u modernom dobu. I naravno to je i tema o ljubavi. Tako da, za razliku od tog filma, Quo Vadis Aida je tipičan propagandni film sa fantastičnom kamerom, dobrom montažom, odličnom muzikom. Je li to dobar film? Ne, nije dobar film, pošto ako je konstrukcija filma pravljena propagandno, onda taj film ne može da bude tretiran kao film, već kao propagandno delo, kao neka vrsta filmskog stripa, gde postoje apsolutno pozitivni, savršeni, božanski junaci i stravične žrtve, to su muslimani, i postoje jezivi, užasni, nepodnošljivi psovači, ubice, koljači, bezdušni, to su Srbi. Znači, ta vrsta pristupa unapred diskvalifikuje taj film za gledalca na Balkanu, koji ipak to gleda drugačije. Ne samo u Srbiji, nego na Balkanu. Pa nego neko u Finskoj ili sa Marsa, kad gleda, on može zaista da poveru u to da je to istina. Ali mi koji ipak razmišljamo o tome, čak i da je to uradila iz strateških razloga, da ubacila neki pozitivan lik nekog Srbina koji se protivi drugim nevaljalim Srbima ili nekoga ko ni ne želi da se zna da je on srpskog porekla, a ispostavi se da je Srbin i time se malo ublažava čitava priča. Ovdje toga nema. Nemate jednog kadra, jedne sekunde u kojoj postoji Srbin kao ljudsko biće. Kao ljudsko biće. Znači, to je sve jezivo. Znate, imate čak i one otvorene propagandne reinterpretacije, kao što je ona čuvena scena koja je snimljena svojevremeno 1995. godine, kada dolazi grupa pregovarača kod generala Mladića. Ta ista scena sada u toj novoj verziji je samo promenjena utoliko što postoji deo u kome ženu koja je deo te pregovaračke ekipe muslimanske, srpski bezdušni stražar sa ciničnim osmehom na licu pretresa tako što je dira za butine, zavlači ruku pod suknju, što je makar u tom tehničkom smislu, imamo snimak toga kako to izgleda u originalu u odnosu na to kako je to prikazano kod nje. Zašto to? Dobro, ali to je film koji je dobio evropske nagrade, koji je... Dobro, pa hoću da vam kažem... Dobio je nagrade. Dakle, ako će svaki reditelj reći da ima pravo na umetničku slobodu i da nije reč o dokumentarcu, nego o umetničkom
delu sa pečatom autorskim, da li mi možemo onda samo da kažemo da nama se taj pečat ne dopada? Da bi bio film, mora da ima u sebi nešto od one vrste iskonske uverljivosti, ne samog filma, nego onoga o čemu on govori. Recimo, kada je David R. Griffith, koji je prvi veliki reditelj svetske kinematografije, snimio film Rađanje jedne nacije, gde su mu glavni junaci, pozitivni junaci, pripadnici Ku Klux Klana. Taj film ima strašne probleme, bez obzira što je odličan film. Mislim, divno se kreće kamera, odlično su izabrani glumci, scenografija, kostim, ali dan danas taj film koji je dugo vremena bio na svim akademijama filmskim primer prvog velikog pravog igranog filma se više ne prikazuje zbog svoje propagandne strukture. Veit Harlan, jedan od najvećih nemačkih reditelja, ali on je snimio jedan čudan film koji se zove Jevrejin Ziz i koji se smatra primerom rasističkog filma i taj film, iako ima odličnu kameru, ima fenomenalnu atmosferu, dobar izbor čuvenih glumaca, on se odbacuje sa gnušanjem i zatrpan je u arhivama filmskim, zato što govori, propagandno govori... Razumem vas, ali da li je to onda i tema kada je reč o ovom filmu? Pa, nažalost, da. Znači, ja kada sam gledao taj film, ja sam bio spreman da gledam u tom filmu ono što je pozitivno, ono što je umetničko, ono što je drugačije od onog što bih možda očekivao, upravo zbog toga da se ne bi se pretvorilo u stereotip, gde ona radi jedno, mi govorimo drugo i tako sve ostaje zauvek zapečećeno, ali ovakvi filmovi upravo razvijaju tu atmosferu mržnja, osvete, udaljuju nas od mira i to je strašan problem tog filma. Ako taj film ne nosi u sebi jedan milimetar humanosti, nego završava se tako što gledamo scenu zaprepaštene žene koja umire dok živa, stoji i gleda pozorišnu priredbu dece, gde u gledalištu učestvuje najstrašniji, najmonstruozniji Srbin od svih Srba koje smo videli u filmu i smeje se svojoj devojčici kao da ništa nije bilo pre toga, kao da nije učestvuo u svim onim strašnim stvarima koje smo gledali. Ako se tako završava i tako traje i tako počinje i čita film ide tom logikom, onda imamo strašan problem s tim filmom. Dobro, a evo Balša Božović kaže da bi u stvari prikazivanje na RTS-u kaže potpuno suprotno od vas. Doprinulo gestu pomirenja i suočavanju sa prošlošću, posebno imajući u vidu narastajuću glorifikaciju ratnih zločina i ratnih zločinaca u našem društvu, da bi Radio Televizija Srbije ovim gestom pokazala koliko je važna edukativna komponenta u promovisanju vrednosti koje će se suprotstaviti govoru mržnje i ratnoj retorici dve decenije nakon završetka poslednjeg oružanog sukoba na ovim prostorima. Ali ovaj film, koji je samo jednu rečenicu, ovaj film govora mržnje, u ovom filmu imamo na delu govor mržnje. Pa zar se govor o mržnje reaguje, ako hoćemo tako, na govor mržnje? Šta je onda doprinos tome? Ja ne znam samo da li je on gledao film. To je vrlo važan moment. Evo, sad ćemo da ga pitamo. Evo, pitajmo. Balša, da li ste gledali film? Da, dobro dan. Jesam. Gledao sam film i mislim da je veoma dobro da ga vide svi građani Srbije, pa da onda oni sami odluče da li je film zaista vredan ili ne. Veoma bi loše bilo da se mi pretvorimo u neke cenzore koji će govoriti građanima da li nešto treba da urade ili ne, a da prethodno mi radimo iste te stvari. Dakle, građani su dovoljno svesni i dovoljno sposobni da mogu sami da procene da li je nešto umetničko delo ili nije. Dakle, cela Evropa je to ocenila kao da je najbolje umetničko delo u Evropi. Jasmila Žbanić je osvojila prvu nagradu za najbolji evropski film. Do sada je Radio Televizija Srbije i Javni servis svake godine su emitovali filmove koji su osvajali takve nagrade. Prvi put se 2021. nije dogodilo da Radio Televizija Srbije emituje film po Vadis Aido, iako je najbolji evropski film, iako je Jasna Đuričić kao glumica iz Sarajeva, iz Novog Sada, pardon, dobila nagradu kao najbolja i proglašena je za najbolju evropsku glumicu. Ja sam rekao da sam ponosan ne samo na taj film i na Jasnu, već na jedno ostvarenje koje doživljavam kao naše, kao umetnost koja pripada ovim prostorima. Film nije taj koji upire
prstom u nekog. Nemate čak ni u presudama Haškog tribunala, čak ni u javnom diskursu da su Srbi ti koji su izvršili bilo kakav zločin. Ajde, Balša, ajde ostanite na vezi, samo trenutak da probamo, samo da, pošto nam se zamrzla slika, samo da probamo da restartujemo sistem da bismo mogli da vas vidimo u programu. I nastavit ćete dalje. Nego, slika je reagovala. Ne, ova teza gde se kaže niko Srbe ne optužuje da su genocidan narod, kakve veze ima čestiti domaćin iz Šumadije sa genocidom u Srebrenici, to kaže glumac Emir Hadži Hafizbegović. Se slažete sa tom tezom? Kakve veze ima domaćin iz Šumadije? Zašto bi domaćin iz Šumadije bio mera svih Srba iz Like, Krajine, Republike Srpske, Crne Gore ili Čikaga ili bilo gde drugde? To je jedna rasistička izjava čoveka koji inače čujem po rasističkim izjavama, čoveka koji je izrekao da će snimati film o Naseru Oriću, čoveku koji je cinično gledao kako njegova kako žena koja je deo njegove vojske, kolje dečaka Slobodana Stojanovića, 11-godišnjeg, ispred njega. I nikom ništa. On hoće da snima film o tome da je to heroj kome se ništa ne može prigovoriti. Zar taj čovek ima pravo nama da drži bilo kakve lekcije? On... Ali ne drži lekcije, nego da li je u redu kad kaže... Pa ne, on brani kao Srbe od napada time što odvaja, to jeste njihova teza, odvaja se Srbin iz Šumadije, domaćin, od Srbina domaćina sa Iliđe ili domaćina Srbina iz Knina ili domaćina Srbina iz nekih mnogih drugih prostora gde su Srbi vekovima živeli. Ja sam poreklom i po mami i po tati Srbin iz Hrvatske. I nisam domaćin iz Šumadiša. Ne treba da govorim o Srbiji, o srpstvu. Iako sam rođen u Beogradu, živim u Novom Sadu. To je neka vrsta opet nekog čudnog geografskog rasizma. Ta ideja da Srbi žive u Srbiji, a da van Srbije, to nisu Srbi nego neki nasilnici, agresori koji su tu upali, to može da poveruje neki Amerikanac ili Kanađanin koji pita otkud, šta traže Srbi u Bosni ili šta traže Srbi u Hrvatskoj, ne znajući da oni tu žive vekovima. Nego to zvuči kao Srbi upadaju u Hrvatsku. Šta oni traže? Pa Hrvati ne upadaju u Kruševac. Pa da, ali razlika je u tome što je ogroman deo tog prostora vekovima naseljen Srbima. I tu dolazi do tih tri kola. Ali isto tako će vam neko reći, pa dobro, jel smo mi svi Ratko Mladić? Ali to nije tema, ovo je film. Ali razumem vas. Ovdje je tema film. Razumem vas. Ovdje je tema prikaz. Znate, film treba da leči rane. Treba da daje primer. Znate, film, ja sam kao vam kažem... A kako je moguće da izlečenje rana vidite potpuno različito, recimo vi i gospodin Božović? Zašto je za njega izlečenje... Jel razumete kada on kaže ovo treba da se vidi da bi se te rane izlečile? Znate kako? Kada je reč o propagandi, ona je od uvek smatrana nečim što ne treba da se vidi. To je suština propagande. Filmovi treba da se gledaju, a propagandni filmovi mogu ili da budu sklonjeni iz javnosti, one javnosti koju povređuju ti filmovi, ili da budu propraćeni komentarima. Evo, ja se nudim RTS-u da budem prisutan u studiju pre i posle tog filma i da razgovaram o tom filmu s kim god hoćete. S Jasmilom Žbanić, sa Balšom, znači bilo s kim. Jer je reč o tome. Taj film ne sme da ide... A znači, vi mislite da treba da se prikaže? Pa ne, ali uz komentar može... u nekim okolnostima i da se prikaže, ali uz komentar koji će dati smisao svemu tome. Znate, neko gleda film, film je uverljiva stvar, znate, vi u filmu plačete i nad sudbinom naciste, i nad sudbinom rasiste, i nad sudbinom bilo koga ko strada, znate, još posebno kad neko koristi decu. A u ovom filmu, Ko Vadisa ide, se koristi i porađanje trudnice, i Srbi koji stalno cinično se smeju, bacaju hleb kao životinjama tim muslimanima. Među tim muslimanima nalaze se oni koji su ubijali u Bratun, i u tim selima u Bosni, među njima se nalaze. Ne kažem da su većina, neki je jedan takav, ali mora da se prikaže da tu možda se krije neko koji je zaslužio neku kaznu. Možda ne streljanje i ne prekim sudom. Ali nisu idealni, savršeni, ne znam, tragični junaci pokupljeni sa ulice koju zli Srbi proglašavaju zlikovcima. To su toliki zločini bili u nekoliko godina pre toga da se ne može preći preko toga. Zašto Jasmila Žbanić? Pričamo o politici, a u stvari, a ne o filmu. Jasmila Žbanić se bavi samo politikom. Znate, od crvenih čiza
krizama. Pa njeni filmovi, sve završeno sa Kvo Vadi sa Idom, su svi filmovi koji govore o stradanju jednog naroda, gde postoji kao negativac samo takođe jedan narod, i to Srbi koji ubijaju muslimane, smeju im se, siluju ih, prave cirkus od njih. Znate, kad vi gledate 100 minuta užasnog ponašanja nenormalnih Srba koji izgledaju tako, znate, ona je to pravila na način na koji se propagandni filmovi snimili pre 100 godina. Znači, ona čak nije primenila ni modern metod. Znate, da vas uvuče u priču nekom objektivnošću, pa da vas onda iz nje izvuče i pokaže da je jedan narod mnogo gori od drugog. Ne, ovde imate manihejski pristup koji nije dobar ni za film, ni za umetnost, gde su jedni savršeni, a drugi su užasni. Ja sam protiv toga. Ako uzmete jedan događaj koji se obrađuje, dakle, ne obrađuju se ovde godine rata u tom filmu, to ću vam reći, nego se obrađuje konkretno kratko vreme. Ali su to konkretni junaci. Znate, tamo među tim zarobljenim muslimanima, oni nisu pokupljeni iz svojih domova, nego je deo njih, deo oružanih formacija. Znate, kad bilo koji pripadnik oružanih formacija, makar bio najstrašniji koljač i ubica, skine uniformu, obuče košulju i pantalone, on za običnog gledalca, filmskog ili televizijskog, izgleda kao civil. A to što on nije civil, to je dubinska priča za koju je dužan umetnik da postavi. Ne da postavi to da ja nisam očekivao da će Jasmila Žbanić napraviti film u kome su Srbi pozitivni ili da ima i normalnih Srba, ali da budu svi degeni, monstrumi, idioti, koji čak i obično pretresanje žene, i to na osnovu dokumentarnog snimka koji postoji i koje možda poredite, ubacuje samo to da ovaj njoj zavlači ruku pod suknju i smeje se kao deo pretresanja. Zašto? Šta time dobija filmska umetnost? Šta time dobija muslimansko stradalo stanovništvo, porodice pobijenih i muslimane? Šta dobijaju time što se tim... Znate, kao presoljeno jelo. Presoljeno jelo je neukusno i ne može da se jede. Ne zato što nije soljeno, ne zato što je presoljeno. To je propaganda, inače pripada presoljenim stvarima. Ja sam protiv propagande. Ja kada bih režirao igrani film na temu rata, ja bih jako vodio računa o tome da bez obzira čak i na moje lično iskustvo, razmišljamo iskustvu gledalca i o tome da nakon tog filma, da li će taj gledalac biti u suzama ili u besu i gnevu. Taj film je pravljen da gledalac kaže ti Srbi ne treba da postoje, ti monstrumi koji se smeju. A zašto to tako mislite? Pa gledao sam film. Dobro, ali znam. Ali ako se svi Srbi slažu da se u Srebrenici desio ogroman jezivi zločin, je li tako? Slažemo svi? Da se desio zločin, apsolutno. I ne samo što se desio zločin, nego desilo se nešto što je postalo ljaga na istoriji Republike Srpske i srpskog naroda. Pa kako to treba prikazati na film? Pa treba prikazati onako kako jeste. Znači, među ljudima imate ljude koji su blaži i surovi. Imate ljude koji su zbunjeni i ljude koji su fanatici. Imate ljude koji povraćaju, kao što imate i Nemce koji povraćaju udari iz Jasenovca. Imate Nemce koji povraća na ono što rade Ustaše. Povraća. Ne kaže to Ustašo, ajmo da pobijemo te. Znači, postoji ljudski element. I u najvećem zločinu postoji ljudski element. Neki od tih ljudi su iz porodica koje su nestale pre toga pobijene, što njih naravno nepravda. Ali ideja umetnika je da ima razumevanja i za svoje negativne junake. Ja bih samo voleo da jedanput u istoriji filmografije Jasmila Žbanić i njenog supruga producenta se pojavi film o stradanju Srba. Jedan film, na 10 filmova njihovih. Oni sad spremaju film o opsadi, seriju u stvari, o opsadi, srpskoj opsadi Sarajeva. Znači, oni su se specijalizovali isključivo i samo za jedan ultraetnički pristup stvarima gde argumenti druge strane ne postoje. Ali, u Grbavice, recimo, vi imate zaplet koji je zasnovan na srpskom zločinu silovanja. Ali vi gledate u filmu stradanje jedne žene koja ne mora bude ni muslimanka, ni srpkinja, ni francuskinja, stradanje jedne žene koja je suočena sa velikom tajnom svog stradanja koju treba da saopšti svojih ćerci. I vi gledate jednu ljudsku situaciju u kojoj nezavisno od toga što su nju Srbi silovali, pa tako se rodilo to njeno dete koje misli da je dete šehida stradalog u borbi za svoju naciju, onda saznaje da je ona u stvari plod silovanja. Ali vi vidite tragediju, vi vidite, to je filmski element. U filmu Na putu, odličnom filmu, vi vidite možda najbolju glumicu Balkana, Cvitešićku, koja je zajedno, koja je igrala onoj Što je muškarac bez brkova, možda najboljem filmu koji sam ja gledao uopšte u regionalnoj kinematografiji. Vi gledate njen susret sa tvrdom linijom verskih zabrana
islamskih verskih zabrana. Ali ona ne ismeva islam kroz te zabrane, sa kojim se ne slaže glavna glumica. Ona ima razumevanja za obe strane. Hoću da kažem da je ovo njen prvi apsolutno, stoprocentno i neshvatljivo propagandni film. Balša, jeste tu? Sam. Da. Ne znam da li ste mogli sada da čujete ovo sve o čemu smo pričali, pošto znam da smo ponovo uspostavljali vezu. Ali pitala sam, evo i gospodina Bokana, kako je moguće da toliko različito gledate na poruku filma? Za vas bi prikazivanje tog filma bilo poverenje. Za gospodina Bokana je ovo čista propaganda. Je li za vas ovo propaganda? Dakle, ako gledate film kao propagandu i ako uopšte gledate na ne ovaj film, nego na bilo koji drugi kao propagandu, onda sasvim sigurno da možete da izmislite razne argumente zbog čega se nešto ne bi trebalo emitovati. Dakle, ovde je u pitanju umetnost, u pitanju je najbolja evropska glumica, najbolji evropski film. Nije gledao. Nema eksplicitnog nasilja. Po načinu. Dakle, nemate scene streljanja, nemate scene klanja, nemate scene svega onoga što se događalo u Srebrenici 90. godina. Dakle, ono što je veoma važno jeste da RTS, koji je... A kako su prikazani Srbi? Kako su prikazani Srbi u filmu? Ako je gledao? Ne, apsolutno nisu prikazani Srbi u filmu. Nisu prikazani Srbi? Ne, nisu prikazani Srbi. To je ono što vaš sagovornik ne razume. Dakle, on je u pitanju kao nekog koga očigledno peče savest ili ima savest koja nije čista. Bravo, Balša, bravo. Hvala vam. Dakle, stvar je u tome što nema Srba u filmu. Dakle, imate zločince u filmu i imate žrtve u filmu. Dakle, niko ih ne imenuje. Ko je nacionalnosti? U čim uniformama? Apsolutno u uniformama koje su nosili general Mladić, koji je osuđen za genocid i za ratne zločine, i njegovi pomoćnici, zločinci, koji su takođe u Haškom tribunalu osuđeni za taj genocid. Dakle, stvar je u tome da oni nisu Srbi, oni ne mogu da predstavljaju Jovana, ni mene, ni vas. Niti su predstavljali tada, niti će predstavljati danas. Na apsolutnu žalost vašeg sagovornika, koji bi voleo da po jednom neverovatnoj nekoj metodi da ceo zločin stavi na leđa srpskom narodu. Dakle, i to mu je negde, ne samo njemu, nego celoj toj medijskoj propagandi koja se vodi od kada je film nastao do danasa i svih ovih decenija, kao nešto što je mainstream tih nacionalističkih snaga, da jednostavno oni pokušavaju da poistovete zločin sa srpskim narodom. Znači, ja na to ne pristajem. Taj zločin nije učinjen u ime građana, on je učinjen u ime nekolicine onih koji su podržavali, naravno, i neki iz Beograda. Neki ih podržavaju i danas, kao što smo imali prilike da vidimo, i cela stvar oko ovog filma je što ostavlja gorak ukus u ustima onima koji su predstavljali medijsku i svaku drugu podršku tom zločinu i relativizovali ga. Dakle, žrtve su stigmatizovali, a glorifikovali su ratne zločince i ratne zločine i na taj način pokušali da relativizuju sve što se dogodilo u Srebrenici. A je li okej, Balša, je li okej kada Jasmila Žbanić kaže film bi se dobila je informaciju da predsjednik Srbije ne dozvoljava da se film emituje na RTS-u? S druge strane, dakle, sa RTS-a kažu da sve ovo smatraju dezinformacijom, dok ne kaže ko je to na RTS-u rekao, taj odgovor još uvek nismo dobili. Dakle, ovde se debelo umešala politika u celu ovu priču. Čemu to rekao mi je neko sa RTS-a? Šta mislite? Ne, mislim da nije politika umešana u to. To je izvučeno iz konteksta, iz jednog širog intervjua koje je Jasmila Žbanić dala pre nekoliko dana. Dakle, RTS je od toga napravio politiku.
ne bi me čudilo apsolutno. Kako je RTS? Pa nije RTS rekao da im se Vučić javio, nego je Jasmila Žbanić rekla da je... Pa šta je onda rekla? To je izvučeno iz konteksta. Šta je rekla tačno? U jednom opširnom intervju. Pa evo, reću vam, ako mi dozvolite, dakle, stvar je prvo u tome da me ne bi čudilo uopšte da je neko ili sa Radio Televizije Srbije rekao tako nešto, pošto oni i kad legnu da spavaju, i kada se probude, razmišljaju šta bi im Vučić rekao u tom momentu. Dakle, ne znači da je Aleksandar Vučić zabranio film, ali da li je neko s RTS-a pomislio da bi morao da traži dozvolu, apsolutno me ne bi začudilo. Dakle, ja sam prošle godine zamolio Radio Televiziju Srbije da emituje najbolji evropski film. Ne želimo ovo što da govorim o imenima i tako dalje, ali također su insinuacije bile da RTS tu nemoćan i da se mora naći pravi trenutak kada će se to uraditi. Nemoćan pred kim? Ja sam bio veoma... Pa pred vlašću, društvom, pred onima koji danas čine nomenklaturu u Srbiji. Ali čekajte, jedno je kada vi procenite, vrlo želim da budete precizni, dakle jedno je kad vi kažete nemoćni smo pred društvom, mislim da društvo ovaj film ne bi želelo, ili nemoćni smo, pa pitam vas, nemoćni smo pred vladom Srbije, nemoćni smo pred predsjednikom, razumete? Dakle, šta je to što je vama rečeno? Što znači nemoćni smo? Pa komu je rekao? Dakle, nije stvar je na sljedećoj, akcenat je na sljedećoj stvari. Ajde. Nemoćni smo. Ne smemo. Moramo pitamo za dozvolu. Nismo slobodni u svom radu. Mi nismo drugim rečima. To meni ne deluje kao javni servis građana. Dakle, zbog čega neko... A jel mislite da stvarno treba da pitaju za dozvolu ili da se kriju iza toga... Nećemo da pustimo, a moramo da... Ja mislim da ne treba da pitaju za dozvolu nikoga, nego treba da budu servis građana i da rade ono što im je posao. Dobro, i vi tom nekom šta kažete ko vam kaže treba da se pita neko? Mislim da je za vašu kuću, koja je imala jako mračne trenutke 90. godina, danas to nije. Mislim da se RTS promenio. Mislim da RTS nije onaj koji je bio 90. godina u službi propagande, ratne propagande 90-ih, i da ne treba nikome da zazvuči u region da se RTS vratio 10 godina unazad ili 20, nego da oni pokažu koliko su profesionalni i koliko su zaista servis građana i da puste film, pa ako treba da puste uz taj film i 10 nekih drugih filmova, nije nikakav problem, ali zbog čega i šta... Evo, neće da ga puste. Šta je problem? Neće da ga puste. I imaju pravo na to. Ali to mora da se pušta. Što bi ga pustili? I što s druge strane i rediteljka i producenti insistiraju na tome, morate da pustite ovaj film. To mi nije jasno. Zašto mi sad podležemo i toj vrsti pritiska, ako podležemo? I Evropi. I svetu. Koje je Evropi? A, Evropi mislite koja je dala nagrade filmu. Na to ciljate. Dakle, Evropskoj akademiji. Dakle, ako su svi filmovi pre toga bili u redu, ne razumem zašto ovaj nije u redu. I zašto vi mislite da građani nisu sami sposobni da shvate da li je film dobar ili ne, nego imate interpretatore tog filma koji su ga gledali ekskluzivno, a građanima ne daju da ga odglede. Tako je. Dakle, ovde, dakle, to je cenzura. Pa svi mogu da ga gledaju. Na YouTube-u postoji. Mogu svi da ga gledaju. Kogod želi da ga gleda. Možda gleda na YouTube. Ceo film je na YouTube. Na YouTube-u ima ceo film. Na YouTube-u ceo film, pa tako sam ga gledao. Da. Samo ukucate na YouTube. Ukucate na klub Ko vadi se ide u dva dela. Imate i gledate film, ceo film. Šta je sporno? Ako mislite da je Srbija zemlja u kojoj treba da se građani kače na YouTube da bi gledali neki film, a Radio Televizija Srbije koji je servis građana... Ali ako je film dostupan, Balša, ako je film dostupan i sve se danas gleda preko YouTube-a, čemu insistiranje na tome da se baš pojavi na javnom servisu Srbije? Mislim, zato što je to javni servis koji plaćaju građani Srbije. Je li to politička onda poruka? I zato što građani Srbije imaju prava. Pa dobro, evo... Ne, znači, građani Srbije imaju prava da vide najbolji evropski film. Pa neka glasaju građani Srbije, neka naprave referendum, hoće, neće gledati. Ali recite mi, kako bi trebalo to da ide sad, ta cela procedura? Jer kažu da nema zvaničnih informacija da je rediteljka i producentska ekipa uopšte podnela zahtev ili izrazila neku želju da se film prikaže na RTS-u. Ne postoji pisani trag o tome. Aha, pa evo, ja sam
prošle godine zamolio RTS to da, i to sam uradio ja. A ko ste vi? I bio sam na RTS-u, oni su mi zvali. Ko ste vi kada je reč o tom filmu? To vas pitam. Zainteresovana strana da građani Srbije mogu da vide najbolji evropski film. Eto, mislim, ne razumem da li je zaista potrebno da neko ko je osvojio sve nagrade, pa čak i pre par dana najbolju nagradu publike, treba da pismeno zamoli Radio Televiziju Srbije da se taj film pusti. Mislite da, ovaj, da ne bi trebalo ni za ovaj film da se uputi neki pismeni zahtev, jel? Ne? A kakav? Izvinite što sam napravila najbolji evropski film. Da li možete da me pustite da građani Srbije vide koji film je ostvario sa vašom glumicom, koja je najbolja u Evropi, najbolju nagradu u Evropi. Dakle, ja stvarno mislite da to tako treba funkcioniše. Da budemo mimo sveta, da budemo u toj čuvenoj filozofiji Palanke, da sve što nam se učini da nekome smeta u nomenklaturi Srbije koji je učestvovao 90-ih u tom narativu, sada treba da se pravimo da to ništa nije postojalo i da držimo u mraku građane Srbije i da im ne dozvolimo. Ajde samo za kraj, me interesuje sledeće. Dakle, ako je sve tako kao što vi kažete, dakle, da li treba Srbe da bude sramota kad gledaju ovaj film? Srbe ne treba da... Ne, znači, dakle, Srbe ne treba da bude sramota zato što Srbi nisu učestvovali u tom zločinu kao narod. Pa kome ga onda prikazuje? Ne razumem. Što onda Srbija treba? Samo zbog umetničkog dela da vidi film? A ne zbog poruke koje se šalje? Ne, treba da vidi i zbog toga što je veoma važno da se zna šta se uradilo tokom 90. godina u naše ime se to radilo. Ko je to radio? Oni koji su osuđeni za ratne zločine. Ko su oni? Ratko Mladić, ti njegovi... Pa takve veze ima koje je nacionalnosti. Ima veze, ali kako nema veze? Pa ne, pa nema. Vrlo ima veze. Možete da govorite, pa nema veze, Jovana. Nema veze. Dakle, stvar je u tome što niko preko toga čije on nacionalnosti ne optužuje ceo srpski narod. Dakle, ako su u Americi desili... Pa znam, ali što onda insistiraju da srpski narod to vidi? Onda srpski narod nema nikakve veze s tim filmom i može i da ga ne prikaže. Zašto se ne insistira da ga vide Nemci? Zato što je najbolji evropski film. Ne razumem, a zašto ovi nešto imate protiv toga da... Jeste prikazao na svim javnim servisima u Evropi. Šta se događalo 90. godina? U većini da. U većini da. U regionu svim. Dakle, hoću da vam kažem da je nemoguće da tako komunicirate sa svetom. Dakle, ne upire film prstom u neki narod. Upire u ono što se dogodilo 90. godina. Kroz jednu umetničku formu. I ne razumem zbog čega peče savest nekog i šta je to što građani ne smeju da vide da se dogodilo 90. godina. Jer su danas možda na vlasti isti oni koji su tada činili na neki način političku i medijsku potporu tim zločinima koji su se dešavali. Znači, ipak Srbi. I zašto bi mene i vas, neko, zašto bi mene i vas Bokan optuživao da smo mi ti koji smo učinili neki zločin u Srebrenici? Ne, učinili su oni u koje se on danas kune, da su srpski heroji. I to je ta zamena teza. Građani to treba da vide i film baš govori o tom. Da. Razumem vašu tezu, dobro, i razumem i vašu tezu. Ja sam pokušao govorim o filmu, ne o politici, ali hvala vam na pozivu. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala Balša na uključenju. Jel očekujete da će se prikazati film na RTS-u? Eto, to je moje poslednje pitanje. Ne očekujem ništa posle ovoga što se dogodilo, kao što Srbija na čelu sa režimom Aleksandra Vučića nije preko 120 dana uvela sankcije Rusiji na agresiju na Ukrajinu. Isto tako, evo, prošlo je godinu i po dana, Radio Televizija Srbije ne sme, znači da budemo potpuno otvoreni, ne sme da pusti Quo Vadis Aidu, jer se plaši reakcije i pitanja građana nakon tog filma, čekajte, šta se ovde dogodilo? Imam samo jedno pitanje. Ko je kriv? A gde je gledao on film? Samo da nam kaže, gde je gledao? Ja sam rekao gde sam gledao. Gde je on gledao, Balša, film? Gde ste gledali film, Balša? Pita vas Bokan. Dakle, ne sećam se. Gledao sam ga negde sa prijateljima koji su organizovali to na nekoj od platformi, zato što nisam imao mogućnost da ga odgledam na
javnom servisu Srbije. A što sad dakle, tako što kažete, što, ok, što, šta, ne verujete mu da je gledao film? Pa ne, zato što kaže da se ne seća gde je gledao film. Pa ne seća film, se platforme, seća se da je gledao s prijateljima. O kome je došao da gleda. Znači, jutro što bi morao da se seti platforme? Izvini, ako sam ja jutro došao ovde kao gost, pripremio sam se za ovo, ne samo što sam gledao taj film i druge njene filmove, nego sam razmišljao o tom filmu. On je došao da govori u ime svih nekih drugih ljudi koji govore o tom filmu, ne seća se gde ga gleda. To nije film od pre 20 godina. Ne, ne seća se platforme sa koje je skinuo film. Ne seća se rekao je gde je gledao, ne seća se gde je gledao. Pa to, s koje platforme, je li tako? Znači, ja ne verujem da je gledao film, zato to hoću da kažem. Zato sam, ja sumnjam u to po načinu na koji govori, deluje kao čovjek koji nije gledao taj film. Pa dobro, pustite ga onda na RTS-u, gospodine Bokan, pa ćemo ga odgledati svi još jednom. Pa ja sam na RTS-u zabranjen, tako da nemam nikakav problem s RTS-om. Ne bih rekao, ne bih rekao. Jesam se pojavio bilo kad na RTS-u? Bilo kad? Pa ja 90-ih sam bio zabranjen na RTS-u. 90-ih, 10 godina. I ostali ste i dalje. I ostao sam zabranjen, sad sam zabranjen. I za vreme Tijanića, i za vreme Bujoševića. Tako da, znači, da ne zloupotrebljavam. Znači, usaglasili smo se da RTS nije slobodan i da RTS... A nije slobodan? Pa ne, pa ako je to tema, da... nije slobodan RTS. Ne, imam puno RTS zamerke. Ima uredničku slobodu, da ima vas ne zove. Uredničku slobodu, pa ne kažem. Što ne znači da ne mora, nije RTS mesto za svakoga. I to... Isto tako znači, je ne brani RTS, stvar ne brani uredničke brani politike. Znači, mogu da razumem, kako da kažem, mogu da razumem da RTS ne poziva ni mene ni vas, ne mogu da razumem da RTS ne pusti najbolji evropski film. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam što ste došli. Hvala.